padnji dan. Dozvole za ribolov. Uglavnom sunčano. Dan uoči Božića je badnji dan, kojim se završava veliki božićni post, a badnje veče praktično spaja badnji dan i Božić. Kada padne mrak, domaćin sa sinovima unosi u kuću pečenicu, badnjak i slamu. Kada stupi desnom nogom u kuću, pozdravlja: "Dobro veče, čestit Božić i badnje veče." Domaćica i ženska deca ga posipaju žitom i odpozdravljaju. Ako u kući postoji peć, deo badnjaka se odmah loži, a jedna grana se stavlja u istočni deo kuće, odnosno u ugao gde su ikone i kandilo. Slama se unosi zajedno sa badnjakom ili posle njega i posipa po celoj kući ili bar ispod svečane trpeze. U nju se stavljaju slatkiši i pokloni za decu. Običaj je da prilikom unošenja slame neko od starijih kvoca, deca idu za njim i pijuču, a domaćin baca žito hraneći piliće. Sledi posna večera. Ne pojede se svo jelo, već se ostavlja na trpezi. Na badnje veče se posvađani mire i praštaju jedni drugima. Za naše gledaoce smo pripremili anketu u kojoj sugrađani govore o badnjem danu, običajima za badnje veče i samom Božiću. Kako ide prodaja? Ide solidno prodaja, dobro je. Kako se kreću cene badnjaka? Cene se kreću od 30 dinara do 50 dinara, zavisi od kupca i to. Neki daju manje, neki daju više i tako. Znači idu, prodaje super i tako. Vi kao domaćin ste već obezbedili badnjak za vašu kuću? Jesmo, obezbedili i sad kao naša tradicija idemo večeras u kolendru. To je tradicija godinama, to se radi kod nas i tako badnje večer. Pretpostavljam da je ženski deo ukućeno pripremilo trpezu za badnje veče i Božić? Jeste, pripremimo sve bogata trpeza po planu kako ide to. Kao i starije običaje, to sve to. Znači ide po planu sve to. Kako ste vi pripremili trpezu? Pa tradicionalno kao i prošle godine, možda sa malo manje da kažem vrsta jela, ali u suštini za sada nam nije loše, konkretno meni, ali vidjet ćemo kakva će ova godina biti i tako, pošto za nas mlade nema mnogo ni posla, tako da u suštini vidjet ćemo za sledeći Božić. Najvažnije je da budemo živi i zdravi. Sve ostalo naći će se. Kako tako pripreme? Pa teku. Evo, do sada smo išli zajedno porodično u kupovinu. Spremi se sarme, ruske salate, meso, kolači, torte. Svako po nešto. A za badnje veče? Za badnje veče, pa sve ono što ide, kao i svake godine. Znači suve šljive, smokve, voće, banane, kivi i tako. Kako je ponuda? Pa, malo smo kupovali na pijaci, međutim, jake su cene. Jesam. Jesam na pijacu, ali sam kući već i pripremila dok nisam pošla. Pa ide normalno za badnje veče, pasulj, posan, posna sarma, riba i tako dalje. Salate, posne i tako. Pa biće prosince, biće kolač da se reže, česnica da se meci kao i obično i uvek tradicija se ne zaboravlja nikada. Pa tako. Pa pripremi se starinski, malo riba, malo pasulj, malo sarma, malo tako, sve pomalo. Kako je ponuda? O, ne pitajte, ne zna se da je veće cene, ili na pijacu, ili u prodavnicama, svugde, nije dobro, decu, nije dobro. Ja nisam zapamtila ovako vreme na badnji dan da bude. Preduzeće Ribarstvo Dunavac iz Kostolca je radno započelo ovu godinu. Detaljno o novim dozvolama i cenama, kao i o tome koja riba trenutno radi i na kojim mestima, govori direktor ove firme. Ribarstvo Dunavac je otpočelo radno 2014. godinu. Naime, u toku je izdavanje dozvola za rekreativni ribolov
distributerima na našem ribarskom području. Dozvolu smo zadužili 30. decembra. Štampao je ZIN, odnosno Zavod za izradu novčanica. I one su, znači, bit će u prodaji od 10. Mi ćemo tolerisati sve ribolovce koji do 10. ne kupe, znači, ribolovnu dozvolu, čak može javiti do 15. Moći će da je kupe, znači, od 10. pa nadalje. Cena dozvole ista kao i protekle 2013. godine i evo sad ću da vam i saopštim to. Godišnju dozvolu za lica od 18 do 65 godine je 6.000 dinara. Za žene i lica od 14 do 18 godina, zatim za lica preko 65 godina i za invalide sa telesnim oštećenjem od 60 do 79%, cena dozvole je 3.000 dinara. Za lica sa telesnim oštećenjem preko 80%, za ratne vojne invalide i lica sa posebnim potrebama, cena dozvole je 100 dinara. Dnevna dozvola je 1.000 dinara i više dnevna dozvola 7 dana je 1.500 dinara. Dozvole se kupuju u mestu prebivališta. Na našem ribarskom području imamo 33 distributera, već su otprilike 15 njih zadužili dozvole, tako da svi zainteresovani ribolovci mogu da se obrate u udruženjima u kojima su i ranije nabavili ribolovne dozvole, znači da mogu da ih kupe. Uz dozvolu ide i kalendar koji ima veliki značaj, znači na njemu su obeležene sve ribe, zabrane i veličine riba koje su lovne. Tako da je dobro za edukaciju ribolovaca. Kalendara ima oko 3.000 komada, tako znači bit će deljeni dok ih ima. Što se tiče trenutnog stanja na ribolovnim vodama, lepo se lovi babuška u Golubcu u Marini, zatim ovde na Toploj Mlavi padne poneki šaran, na kanalićima oko Kostolačku Dunavca, Pečansku Dunavca hvata se babuška, tako da ima ovaj prostor za ribolov. Ovde na kanalu takođe hvata se bela riba i to je to što tiče trenutnog stanja. Na Dunavu poneki smuć. Prvi dan Božića obeležit će uglavnom sunčano vreme uz moguću slabu oblačnost. Jutarnja temperatura 4, najviša dnevna 13 stepeni. Nastavit će se period pozitivnog uticaja biometeoroloških prilika na većinu hroničnih bolesnika. Osobama sa srčanim tegobama i dalje se preporučuje blagi oprez, a osobama sa mentalnim teškoćama redovno uzimanje terapije. Savetuje se i malo više pažnje i koncentracije u saobraćaju. Badnji dan. Dozvole za ribolov. Uglavnom sunčano.